kažem, nemoj. Šta ti pucam u stomak? Ja kažem, pa neću. Samo idem logikom, više ga zezam. Jer došao sam u trenutak kad kraj života, koga šiša, znaš, nema. Ubiće me čovjek. Hoćeš da se izviniš? Ja kažem, hoću. Izvini se. Ja kažem, izvini. I vidiš da ga zajebam, svi vide da ga zezam. I on vrati pištolj i ode. Jel si nekad imao neke crne misli? Što bi rekao jedan kolega s kojim radim, da nisam imao crne misli, već bi se do sada ubio. Moj današnji gost je neko koga niste imali prilike često da viđete na malim ekranima, iako radi u medijima gotovo tri decenije. On je prvenstveno pisac i neko koga život nije nimalo mazio, a koji je uspeo posle svega da ostane, kako kaže, normalan, običan i zadovoljan. Nikada nije nagrađivan, a ni osuđivan, a tri stvari su mu preokupacija – muzika, književnost i fudbal. Moj današnji gost je novinar i urednik Branislav Bjelica, a ovo je njegova realna priča. Bane, dobroveče. Dobroveče. I dobrodošao u realnu priču. Hvala. Kako se osjećaš danas, obzirom da si u realnoj priči, da ćeš ispričati posle koliko godina tačno svoju realnu priču? Posle 22 godine, ako dobro računam, slab sam s brojevima, ali 22 godine nisam pričao svoju realnu priču. Ova emisija je vrlo iskrena i realna. Jesi spreman onda da pričamo i apsolutno. Realno pa eto, nije me bilo 20 godina u medijima, znači da sam spreman, odnosno verujem ovoj emisiji i tebi, tako da. Hvala ti. Hvala ti na tim rečima. E sad, za one koji ne znaju, ti si novinar, urednik, pisac, neko koje, čini mi se, ceo život živeo po nekim svojim pravilima i bio drugačiji i koji je zaista prošao kroz neke, slobodno mogu da kažem, teške trenutke u životu. Kako bi se ti predstavio večeras našoj publici da, recimo, ova emisija nema najavu? Ja sam Branislav Bane Bjelica, novinar i pisac i to bi bilo najkraće. I normalan čovjek. Ajde, objasni mi. To je u podnaslovu. Aha. Šta znači danas normalan čovjek za tebe? Normalan čovjek koji se ne pravi pametan, koji je normalan, koji je dobar komšija, drug, kolega, šta god hoćeš od toga. Dakle, nemam, koji se ne eksponira, evo sad smo pomenuli, ja se nisam pojavljivo i ne želim da se pojavljivim. Napisao sam tri romana koja su odlično prošla, što kod publike, što kod književnih kritičara, bez reklame. Odnosno, nisam išao od televizije do televizije, od novina do novine. Ja sam se pojavio, ali vrlo sporadično i vrlo neželjeno s moje strane. Nisam želeo da se pojavljam. Ja volim da napišem roman i da ga ljudi čitaju, a ne da idem od nekog da mu pokazujem da to reklamiram. Ako želi da čitaće, ako ne žele, nije bitno. Meni je bitno da sam ja to napisao. Svakako ćemo pričati o tvojim knjigama. Sad kad si pomenuo to normalno, ili misliš uopšte da danas normalno postoji? Pa normalni sve više lude, pa onda smo se umešali u sve ovo što se dešava danas, ali mislim da postoje normalni ljudi, nego su neatraktivni, nezanimljivi i... Misliš da to danas dosadno? Ne skreću pažnju na sebe? Ne skreću pažnju na sebe, da, ali ima ih. Ja se družim sa dosta normalnih ljudi. Da im sad ne pominjem imena, nekog ću da izostavim, pa će da se ne ljuti. A i ti si normalan čovjek, pa nekako misliš ti jedno sa drugim. Ja mislim da sam izuzetno normalan, samo što je možda moje ponašanje, ne možda, nego je nekonvencionalno u odnosu na sredinu u kojoj radim ili u kojoj živim, među komšilukom ili među kolegama. Tako da, inače, zaista mislim da sam apsolutno neupadljiv, odnosno ni na koji način se ne ističem ni ludošću, ni glupošću, ni pametju, nego sasvim običan i normalan čovjek. Kad kažem normalan, mislim na običan. Na običan. Da. Aha, dobro. Malo pre si pomenuo svoje prijatelje. Ja znam da mnogi tvoji saradnici i prijatelji kažu za tebe da si hrabar čovjek. E sad, da li se hrabrost kosi danas sa ludošću? Jer ja bih rekla da je ta hrabrost možda odigrala ključnu ulogu u tvom životu. Pa ima toga. Prvo i ovako. Ja mislim da je moj život savršeno normalan i savršeno običan, to ja mislim, jer sam ga tako kakav jeste proživeo. Ali su moje kolege, prijatelji, ljudi s kojima sam odrastao, rodbina, mislili da je moj život veoma neobičan i čudan, pa su me onda zbog toga terali mene, kao misicu kad teraju na onaj izbor za mis. E, mene su tako terali da se pojavim negde u medijima, da se o meni priča i piše. I to se i desilo krajem 80-ih godina, kada je ova zemlja u kojoj živimo, kako god da se zove, bila relativno
pristojna za život, nije bilo tenzija, nije bilo ratova, nije bilo ničega. Živelo se i socijalno pristojno. Dakle, imali su ljudi pristojne plate, bila je neka srednja klasa, radnička, građanska, kakva god. A kod mene to bilo sve mnogo ispod tog nivoa. I danas ovo što čitaš, priča, gledaš na televiziji ili bilo gde o seksualnom zlostavljanju dece, o maltretiranju, o socijalnim problemima, o nedostatku para, o neuslovnom životu, znači živiš u nekoj šupi. Sve to sam ja do 88. 9. godine doživao, preživao, ja me sad ovde sa 50 i kusur godina. Napisao sam 3 romana, bio glavni urednik nekoliko najčitanijih dnevnih i nedeljnih novina u Srbiji, Jugoslaviji, kako god da se zove zemlja. I mislim da sve to može kad si borac, kad si hrabar, sad se vraćam na tvoju hrabrost, nisam ni hrabar, nego sam samo, kažem, normalan. Najdeš na prepreku, savladaš je, najdeš na prepreku, savladaš je, najdeš na plafonsku prepreku, savladaš je ili staneš tu i umreš, odnosno ili živiš ili ne živiš, eto. Ajmo sad da krenemo od početka. Evo, sad si nekako nabrojao sve te stvari koje si prošao i ja bih volala malo da pričam o tome ako se slažeš sa mnom. Mnogi kažu da si prošao neke stvari koje bi neke ljude promenile. Te stvari. Tebe nisu na gore, ako tako mogu da kažem. Ajmo da se vratimo na taj... Odlično. Da se vratimo na taj početak. Zapravo, koja je tvoja realna priča? Pre svega da ovako ću da počnem. Sad pomenula si, pretvarate ili na bolje ili na gore, to si rekla, a bolje nisi pomenula. Dakle, postoje dve mogućnosti u životu. Ili da si dobar ili da si loš. Ja sam imao sve predispozicije da budem loš i da danas ne budem ovdje. Zato sam i rekla, nisu te svoje stvari promenile na gore. Znači, verovatno bih bio na centralnom groblju, ko zna kad i davno. Dakle, odrastao sam u braći Jerkoviću i na Lekinom brdu, to su delovi grada Voždovac, voždovački klan koji je kasnije nastao. Ja sam sa dosta njih koji su bili i u onom filmu Vidimo se u Čitulji i uopšte koji su bili u tom iz tog miljeja, s njima sam odrastao, išao u školu ili bio komšija, družio se. I sve su neke predispozicije bile da ja budem deo te ekipe, da budem neki gangster, mini gangster, kako se ta deca već zovu, da budem neki kriminalac. Ja nisam bio ni kriminalac, nisam bio ni vukovac. Dakle, nisam bio ni najbolji u školi, a nisam bio ni najgori u društvu kad treba da, ne znam, idu da ukradu neke klikere, sličice, šta god, pa kasnije da kradu i automobile i sve ostalo, da diluju drogu ili čime se već kriminalci bave. Znači, svi sve to znamo. Dakle, imao sam mogućnost da budem sa njima. Ja nisam izabrao tu stranu. Ne što sam ja sad kukavica ili što sam prepametan, pa učim školu, nego sam imao tako neku životnu situaciju, porodičnu. Kad kažem, malo pre sam i tako i počeo, ovo sve danas što čitaš i gledaš na televiziji o socijalnim problemima, ja sam to imao 80-ih godina. Vrlo problematičnog oca, majku koja je bila bolesna i koja je umrla posle 10 godina te svoje bolesti, žena koja je bila više u kući jer nisu mogli da je leče. Kao što danas imaš primere, pa kao ne može više da bude u bolnici, nema leka, nema mogućnosti da bude u bolnici, onda je bolje da bude u kući i da se čeka kad će da okonča. Tako da sam imao takvu vrstu života sa, kažem, problematičnim ocem i sa bolesnom majkom. I živeli smo u uslovima koje kad isto gledaš na televizijone emisije. Znaš kad ono šestoro, sedmoro dece pa žive bez struje, bez vode? Dobro. Ja sam živio u Beogradu. Živeo sam u Braći Jerković na Lekinom brdu kao podstanar. Ali sam, recimo, živeo u stanu, ne u stanu, u sobi, to je jedna soba, izba, što bi rekli, bolji izraz. Tu bukvalno su puževi bili, puževi golači. Kažem ti sad kad gledaš 2020. 21. druge... U stanu u kome su... U kući u kojoj živimo, iznajmiš... I vas četvoro je živelo tu? Nas je živelo četvoro, da, brat, ima mlađeg brata 9 godina, posle ću da pričam i o tome. Dakle, živiš u uslovima koji su nenormalni. Toga ima i danas, nažalost. Toga će uvek da bude. I sad ja nisam ništa, ni posebno, ni ne znam šta. Kažem, otud moja priča je zanimljiva, jer je ljudima zanimljiva. Svi ljudi s kojima sam ja živo su živjeli u normalnim uslovima, sa radijatorima, sa tuširanjem, sa televizorom u boji, sa televizorom crno-belim, kakvim god. Ja nisam imao ništa od toga. Plus sam imao puževe golaće u sobi. Sad, sa 53 godine, smem da pričam o tome, jer me ranije bilo sramota, pa kako ćeš da kažeš nekoj devojci da živiš sa puževima golaćima, razumeš? Postoji uvek neki stid, neki strah, neka sramota. Sad mi nije sramota, da sam se svega toga izvukao i postao sam, da kažem, normalan čovjek. Kad kažem normalan čovjek, mislim na ovo običan čovjek koji živi normalan život i ne želi da ni da se kuka na njegovom sudbinom, niti da postane kriminalac. Možda je lakše da sam ubio neku babu kao onaj, kako se zove, Karamazov, pa da sam uzeo pare i da me briga za zločin i kaznu, nego da se obogatim. Znači, raznih primjera u životu je bilo, pored mog života, da su ljudi i tako uspevali da opstanu.
da prodi drogu, ne znam šta. Sad si pomenuo svoje odrastanje. Sad, s ove distance, šta bi rekao, šta ti je možda najviše nedostajalo onda u detinjstvu? Pa nedostali su mi roditelji. Majka koja je bolesna, koja nije zdrava žena, koja će da mi izvede negde i da me vodi, nego ja moram nju da ovaj, kako se zove, dvorim, što bi rekle babe. Ja znam da si ti više zapravo bio roditelj njima nego što su oni pa, roditelji. Da. Tebi. Da, ja. Ja sam, ovaj, recimo, to je jedan od primjera. To je ono što recimo, moja porodica zna, odnosno familija zna i prijatelji i komšije s kojima sam odrastao. Recimo, 9 godina sam imao, 3. ili 4. razred osnovne škole, 4. razred, tad mi se brat rodio. Moja majka u bolnici, sad se ja ne sjećam da li je bila u porodilištu ili je bila u bolnici jer je imala rak i neke, silne neke rakove. I oca problematično, koji je od onih tipova, to isto imaš po novinama, ode samo da izađem, idem po cigare. I ne vrati se. Pa dođe u petak. Recimo danas je... I ti ostaneš sam? Pa sam. Sa bratom? Da. Ostanem sam, tad sam još bio mali. Posle ostanem i sa bratom. Jer čovjek jednostavno, takav je tip bio. Predobar čovjek za društvo, za kafanu i sve, ali za porodicu. Znaš, idem po cigare i onda, ako je danas, recimo, utorak, on dođe u subotu, najnormalnije, dođe, donese cigare i onda sedimo i tu smo, tata, mama... I šta ga pitaš ti tad? Ma ne pitaš ga ništa, takve ljude ne pitaš šta da ga pitaš. Pritom ja imam 8, 9, 10 ili 11 godina. Šta ćeš ti da pitaš nekog matorca od 36? Šta dete radi sa 9, 10 godina samo 3 dana kući? Pa ne znam, kuva jaja, sprema ručak, usisava ili čisti metal. Znači, i to radi... si sve znao da radim? Pa sve sam znao da radim. Ja sad to ne volim da radim, pošto sam radio ko mali. Znači, davao sam ovaj džeparac ćaletu, pošto je, kažem, da ne potrebim neku drugu reč i ružno je, zapravo nije ružno, ali kako da definišeš takvu osobu? Problematična osoba. Da mu daš, recimo, nemam pojma, sad 150.000 dinara, nema do večeras. Da mu daš 5.000 dinara, nema ih do večeras. Ili će sutra da stvori, ne znam, 300.000, kockao se, bio je kockar. I onda sam ja ovaj, držao pare u šteku, od mamine plate, mama dobije platu, ona je u bolnici, meni pare dođu do mene, da li mi donese ona ili njena koleginica. Ja taj štos onih para sakrijem, neću ni sad da kažem gde, mada ne postoji ni ta kuća gde smo živjeli. Sakrijem te pare, onda tatu pošaljem da izađe napolje, pošto živim u toj jednoj sobi, da izađe u dvorište, da sačeka da ja izvodim iz šteka. Čekaj, on je znači to tolerisao da ti kao... Pa mora da toleriš ili ću ja da napravim scenu, ne znam kako, ja ću sam sebe da isečem, ne znam. Ti si njemu pretio? Pa da. Pa moraš, kako će, mora se boriš. Znači, ceo život ti je neka borba. Da li nekom počne borba od 7-8 godina, nekom počne od 17-18. Svakom od nas počne kad je punoletan. Pa počneš da se boriš u životu. Da ćeš da zaradiš dobru platu, da ćeš da nađeš dobru ženu ili dobrog muža, nemam pojma. Znači, boriš se, stalno se boriš, dobar auto. I ti sa 18 godina ostaješ bez roditelja? Da. I brat je tad imao... 9 godina, ako se ne varam. 9 i 10, 10 godina bio je... I ti njemu zapravo postaješ i mama i tata i brat... Baka i deka. Sve to, i mama i tata i brati, i to je posle toga bilo po novinama. Ja ću da se vratim sad na tu priču, ali mi smo živjeli, opet ja kažem, normalno. Znači, znam, ujutru ustanem, sredimo se, on ide u školu, ja idem da tražim posao, pošto nemam posao, i on se vrati iz škole, opet mu spremim nešto da jede, znam da s kojom virišla je u toj fazi, i mi živimo. I nikog ne zovem, nikog ne vučem za rukav, ni iz komšiluka, ni iz rodbine, pritom rodbina je nestala. Možda je jedno, dvoje bilo s nama i uz nas da nam pomognu. A kako misliš nestala? Zbog čega tačno? Pa možda zato što je smrt prelazna bolest, pa se uplaše da ne umri oni, ne znam. Znači, jednostavno, nemaš ti vremena da razmišljaš. Nema ti strica, nema ti ujaka, nema ti babe, nema ti dede, nema nikog. Neće da dođu, ne znam. Čekaj, hoćeš da kažeš da tebi nikada, evo, sa 18 godina, ja pokušam da se vratim na taj period kad sam ja imala 18 godina i da možda uđem u tvoju glavu ili prosto u tvoj život na par minuta. Ti si svesna da si sam. I nijedno utrusko ti nije teško, izazovno, kako ti odlučuješ da budeš dobro kao neko ko u tim godinama zaista možemo da kažemo da nismo zreli sa 18 godina posljedno. Ne, ne sam misli zreli, da si balav, glup i misliš da sve znaš najbolje na svetu i misliš da sve možeš. Zato te pitam ovo. Imao sam da čuknem u drugo, imao sam sreće, između ostalog, ali borio sam se. Znaš, nisam ja imao vremena da razmišljam, a šta će da bude, da će meni da dođe stric, će da mi pomogne ujak. Meni, recimo, ujaci nikad nisu ušli u životu, u kuću. Neki su od njih umrli, rođena, braća moje majke. Nikada mi u kuću nisu ušli posle toga. Posle smrti njihove. Ali niti sam ja njih zvao da dođu, ali neko je red. Znaš, ja sad isto imam neke prijatelje koji, nažalost, su umrli, pa odeš pa im pomogneš deci ili, znaš, nađeš se. Meni se nisu našli. Meni se našao jedan stric pokojni, rođeni brat mog oca, ovaj koji mi je donosio tegle sa onim ajvarom i tim nekim stvarima. Ja to ne jedem inače. Ali je on, kako se to kaže, imao bar dušu pa je došao pomogno. Nije on bogati stric iz Amerike, nego je iz unutrašnjosti, čovjek sa sela, pa mi donese ajvar.
da li ga pojedem ili se ubuđa, nebitno, ali bar je imao tu neku to neko zrnce duševnosti, ne znam, na šta mislim, ljudskosti. Pa je pomagao. Empatije. A ovo ostalo niko nije. Sad nisu oni nas mrzeli, nego jednostavno imaju svoje živote. Ljudi svi žive svoje živote. Znaš. Dobro, uglavnom kada je neki problem, ljudi odlučuju da žive svoj život. I da, se ne okreću. Ja bih rekao da je to. Taj stric koga sad pominjem, on je umro, nažalost. On je neke godine, možda 90. već 89. se ja borim tu sa bratom. Opet kažem, moram da se vratim na to. Zanimljivo je, to je priča o socijalnom radu. Uglavnom, stric je došao i dva, tri puta je dolazio da me natera da se mi pojavimo u novinama, da nam pomognu ljudi, dobri ljudi. I on, pa neću, ne treba mi, imam pomoć. Radim na poker aparatima za dnevnicu, koja je sad, recimo, 1000 dinara i 10 dana, 10.000, možemo da živimo. Pričamo o sadašnjem odnosu novca. I ja neću, zato što nemam potrebu. Zašto bi ja sad bio na televiziji, ja se zovem Bane Bjelica, ovo je moj brat, mali, mi nemamo tatu i mamu, dajte nam pomoć. Ne treba mi, baš mi ništa ne treba. Dobro, i ti zapravo onda... Ali smo bili u novinama, odnosno stric nas je naterao, ajde, i onda je cela Jugoslavija, još je bila ta cela Jugoslavija. Brat je putovao, išao, zvali su ga gde god, meni su našli posao, ja sam tako dobio posao prvi u životu, prvi, drugi. Ja sad vratila bi se na tu priču za starateljstvo. U jednom trenutku ti zapravo krećeš da se boriš, da imaš starateljstvo... To je mučna priča, ali moja priča nije ništa u odnosu na neke mnogo teže te o starateljstvu i svojme, ali hoću da ispričam, naravno, to je onako nauk za ljude. To se nije promijenilo ni iz SFRJ perioda... Do danas. Do danas, nažalost. Dakle, da bi ti bio staratelj pod spletom nekih okolnosti, slučajno se namisti ili da hoćeš da budeš staratelj, moraš da ispunjavaš neke kriterijume kao da si Elon Musk ili, ne znam, Bezos. Iako si rođeni brat. Iako si rođeni brat. Dakle, prvo, mi nismo išli u... Ja nisam otišao ni u kakvu socijalnu ustanovu, jer, kažem, nemam potrebu. Ja nađem posao, pa ću da nađem na crno, na belo, kako god. I jednog dana, to su onako neke sudbinske stvari, ja sam negde išao kroz grad, pljuštala je kišurina i sad više nisam mogao da izdržim da kisnem. Ja se uvučem u neki haustor da malo sačekam da prođe pljusak i vidim na toj tabli piše Centar za socijalni rad opštine Palilula. Tad smo mi dobili stan, dobili smo stan u Borči, to ću da ispričam kako smo mi dobili stan, brat i ja. I ja vidim piše Centar za socijalni rad. Ja se setim da sam hteo bratu nešto da opravdam neke časove pa da ga vodim kod lekara, bio je peti razred osnovne. I ne mogu da ga vodim jer nemamo zdravstvenu knjižicu. Znaš, kad imaš 19 godina, ne razmišljaš o zdravstvenoj knjižici, naravno. Razmišljaš o nekim drugim stvarima. Jer ako je, ovde moram da uđem da pitam, kad je već Centar za socijalni rad, da ih pitam kako se uzima, kako se, ne znam, znaš, kad ne znaš ništa, ko dete, da uđem da pitam kako se zdravstvena knjižica uzima za malo dete. Ja uđem, malo mokra, možda zamisliš, izgledam baš kao socijalni slučaj, onako. I ja kažem, dobar dan, dobar dan, htio sam da vas pitam, znate, ja živim tu i tu, imam mlađeg brata, on ima 10 godina, mi smo bez roditelja tamo. I oni u šoku da sam ja došao. Oni mene traže, recimo, godinu dana me jure. Ali ta, kako se kaže, efikasnost centra... I procedura, kako to obično ide. Oni su znali da ima negde tamo u Borči, žive neki klinci bez roditelja, ali naći ćemo ih. I nikad apsolutno nisu pojurili, počeli da traže. Ja sam uletao tu slučajno da, eto, zbog te kiše. Jedno su oni shvatili da sam to ja i da je to moj brat koji živi sa mnom. I onda su reagovali. I onda su reagovali. I onda, opa, donesi papire. Koje papire? Kako se on zove? Dakle, sve ono, znaš. Procedura, tako je, tako je. Ja to sve donesem i sve okej. I onda oni meni u jednom trenutku kažu da, ali ti ne možeš da budeš njemu staratelj. Kako ne mogu, brat mi je rođeni, mislim, tata i mama nam isti. Ne može zato što ja nemam stalno zaposlenje. Da bi bio staratelj, mora da imaš stalno zaposlenje. I stalna primanja, verovatno. I stalna primanja i da imaš stan. Ja stan imam. Stan smo dobili tako što je mama umrla, pa je firma u kojoj ona radila, ta firma je pokojna, hvala Bogu. Moja mama je pokojna, to nije, hvala Bogu, ali u toj firmi su nam dali trosoban stan dok je ona bila živa, Ćaletu, njoj, bratu i meni. To su bili stanovi solidarnosti, kako se to već zove, dali su ona stan na osnovu njene bolesti, ona je bila polu iseckana, pola tela nije imala na sebi i ležala uglavnom u kući jer ne može da leži u bolnici i oni nama daju trosoban stan na Čukaričkoj padini u koji mi nikad nismo ušli jer je mama umeđu vremenu umrla. I oni taj ugovor nam ponište, uzmu ugovor da nam daju dvosoban stan u Borči, naselje koje se danas zove Sivi dom, nađu nam stan dvosoban, daju nam na kvadraturu za Ćaleta, brata i mene. I da ne bi stan prepisali odmah na mene, ja tek imam 18 godina, kao nije fair, daćemo ocu, zato što je ipak on glava porodice, bez obzira ko zna šta će da uradi sa tim stanom, možda ga uzme, iznese ga iz zgrade. Prepišu stan na njega. Kako su ga prepisali, on je u taj stan ušao i umro. Znači, 10 meseci posle majčine smrti umro je i Ćale.
Kad je on umro i kad sam ja se pojavio u centru socijalni rad, kad sam krenuo te papire da im donosim, mene su iz te firme u kojoj su radili i Ćale i Keva zvali da nam taj stan oduzmu, da se iselimo odatle. U tom stanu nismo možda 2-3 meseca. Ja sam došao iz vojske, mene su otpustili iz vojske da bih mogao da budem sa bratom. Oni hoće da nam uzmu taj stan, dvosoban, u Borči, da bi nam dali garsonjeru, jer smo nas dvojica istog pola i braća i sami, i šta će nam više? Kao da nećemo sutra da imamo 25, 30, 40 godine, da imamo žene, dece i slično. I ja sam onda napravio scenu u toj firmi i svašta sam rekao, pretio nisam psovao, naravno, ali svašta sam im rekao i da pripretio sam jednim svojim stricem koji će kao da dođe da mi pomogne, u stvari nije mi došao da mi pomogne. Ja sam se izborio da taj stan ostane naš i taj stan je bio naš jedno 10 godina. Onda sam ja taj stan, dok je moj brat mlađi bio u vojci, prodao, s njim u dogovoru naravno, i onda smo kupili neki plac i počeli da pravimo kući. Ta kuća, evo, još se pravi, koji svi Srbi pravimo kuću ceo život. Kako je to uticalo na tvog mlađeg brata? Da se osvrnemo malo i na njega. Ajde, pa ja nisam imao vremena da mislim na njega, jer sam gledao samo šta ću da radim i kada ću da se zaposlim. Pa da, kako da preživim. A on je... Kakve posledice na njega? Pa ne znam, da, on je onako... Celo detinjstvo i cijel taj period. Mislim da nema posledice. On je samo drugog temperamenta od mene. Znači, ja sam, u kom smislu? U smislu, ja viš kad pričam pa mašem rukom i sve. Dobro, on je kao Lurč, onaj miran, dostojanstven i smiren. Iz serije, onaj, ja stalno zezan liči na Lurča. Zvali ste me. I izborio se i on, znači uz mene. On je celo školovanje, osnovnu školu sam mu ja bio staratelj, srednju školu sam bio staratelj, upisao je fakultet, pa od toga nije bilo ništa, ali sam mu našao i posao, 1, 2, 3 posla. Našao sam posao, on radi. Mislim, znaš, pomažeš mlađem bratu, kao što bi da sam ja bio mlađi, pomagao on meni. To je nekako neminovno, normalno. Je li istina da su ti upirali pištolj jednom? Jesu. Tad, to, mislim, pamtim datum, to je bio prvi januar, 1. maj 1990. godine, jedan od junaka, vidimo se u Čitulji, jedan od iz pripadnika pokojnije, većina njih su pokojni, neću da mu pominjem ime, ali imali smo scenu dan, dva pre toga na fudbalu, gde smo se pobili, odnosno da sam ja njega... Koliko si imao godina tad? Ja sam tad imao 90, znači 20 godina, 20, 22, 3 meseca, pošto sam u nekom decembru rođen, pa onda znam da izračunam. Znači ja imam 20 godina, on ima možda 18, mi se pobijamo i sve to prođe, sve očekujem. Igrao sam fudbal i bio sam dobar fudbaler, talentovan za te neke nivoe i norme, za Beogradsku neku, recimo, ligu, ne da igram za reprezentaciju, naravno, nisam bio taj talent, nego bolje igram u razredu od ostalih možda dečaka. Ali kad odeš, recimo, na probu u Zvezdu, glup si ko noć, ne znaš ništa. Tako da sam tu negde. Znači, nisam ovde, nego tako malo odskačem. Igrao sam fudbal, onda je Keva umrla, onda je umro Ćale, sve to i onda nemaš vremena da igraš fudbal, nego ideš da tražiš posao. Uglavnom, mi smo igrali redovno fudbal, neke turnire smo imali i desi se scena da na fudbalu se pobiješ, posvađaš i sa rođenim bratom ćeš da se posvađaš na fudbalu. Bar ja to tako sam odrastao. I to nije ništa ružno i ništa strašno. Posle toga odeš na piće, završi se to i živiš normalno. Međutim, ovo je bila scena gde čovek, kasnije, kažem, junak, ima ga često, onda ne često, ima ga dosta scena u tom filmu, je došao da me ubije, bukvalno da me ubije, ne da me rani. Posle te tuče na terenu ili kako? Posle te tuče, da, kasnije me našao, sam je sad bio krvav, došao i izvodio pištolj iz trenerke. Moj brat je bio u parkiću, gde smo mi bili u parku, gde smo odrasli. Moj brat je bio u parku, moje društvo je bilo u parku i... Jer kad te neko priđe pištolje, naravno se svi sklone, neće niko da se zaleti grudima na pištolj. I došao je sa svojim pajtašem i tu je krenula rasprava. Hoćeš sada pucam u stomak? Kažem, neću. Ja sam ceo život zezao kroz život. Kakve god imaš teške situacije, da li ti je mama od raka ili se raspada, umire, ili Ćale umire dok ti putuješ. Ja sam putovao iz vojske kad je on umro. Nisam znao da umro. Ja sam došao da ga vidim, on u bolnici. Nisam je umro. Dakle, uvek se zezam. Kad god su tako neki momenti, ja se zezam, pričam vicevi ili ne znam šta. I... Da to neki... Pa odbrbeni mehanizam, ne znam šta je. Ali ja sam to imao i kad nisam imao ružne scene u životu, uvek sam se zezao. Mnogo je bolje. Bolje se zezati nego... Da li treba sad ovako da pričam s tobom, mislim? Znaš, daj se zezamo, daj pričam, daj da živimo život normalno. I čekaj, u tim trenutima si se zezao isto. Hoćeš da te ubijem? Ja kažem, neću. Ne kažem, joj, nemoj, znaš, ne uplaši se. Uplašim se ja u sebi, naravno, tresu mi se i noge, ali ja kažem, nemoj. Šta da ti pucam u stomak? Ja kažem, pa neću. Samo idem logikom, više ga zezam. Jer došao sam u trenutak kad kraj života, koga šiša, znaš, nema. Ubiće me čovjek. Hoćeš da se izviniš? Ja kažem, hoću. Izvini se. Ja kažem, izvini. I vidiš da ga zajebavam. Svi vide da ga zezam. I on vrati pištolj i ode. I meni se raspadne srce od straha. Mislim, znaš, nije ti sve jedno. Je te košta nekad taj tvoj jezik?
Pa jeste, i više puta, ali me opet boli uvo iza to, mislim, jeste. A kako dođeš do tog stava da te boli uvo? Pogotovo, evo, u tim trenutima, ovo se ne dešava svakome. Dosta sam stvari u životu izgubio. Tako da sutra ti dođeš da mi kažeš, ej, glupa ti je knjiga ili nećemo ti štampom ovu budalaštinu, puj, ne morate, zabolem uvo, odoh ja dalje, znaš, snaći ću se, ne moram da pišem knjige. Znaš, dođeš, nemam pojma sad, ne znam šta se desi, znaš, nemam tu vrstu patnje, sad ću da patnim što neću da mi objaviš knjigu, što ćeš da mi daš otkaz na poslu ili što ćeš da mi, ne znam, zapleniš motor što sam vozio 200 na sat van naslijenog mesta, mislim, ne vozim 200 na sat. Znaš šta sam mislim? Pa uradi, šta sad? Ha, opet ću ja da živim, znaš, opet ću ja da snađem. Ja sam se uvijek snalazio. Ne na mučku, ne na kvarno, ne naš, ni na što ovako, nego dođeš i radiš. Ja sam sa platom, bukvalno sa platom novinarskom, bio sam urednik godinama, sam urednik od 95. 6. godine sam urednik. Sa tom nekom platom koja to nije spektakularna plata, znaš, nije to Elon Musk ili ne znam ko, nego napraviš plac, kupiš plac u Borči i praviš kuću u Borči. Znaš, nemam ni aspiracije da imam kuću na Dedinju ili ne znam gde, na kakvom bregu. Dovoljno mi, znaš, ima 40 kvadrata, toplo i ne pada kiša. Sam morate pitam ovo, evo, nekako slušam te sad dok sve ovo pričaš, kako neko u tim godinama, rekao si da si imao 18-19 godina kada si prošao upravo te teške trenutke, kako dete, slobodno mogu da kažem dete, uopšte razazna šta je dobro, a šta loše u tim godinama? Pa ne znam, sad ne znam. Da, jesam, pa znam, znaš, znam, kako, nemam pojma, bio sam pametan ili sam bio srećan, znaš, nema treće, nisam bio glup i... Hoćeš da kažeš da istina da ono sreća prati hrabre? Pa prati, mislim, znaš, ja, kažem ti, imao sam mogućnost da isto sa raznoraznim kriminalcima i mnogo je lakše. Znaš, ja nisam ni došao ovde da pričam sad ja, sad da popujem, da dajem savete, nema nikakve savete, znaš, svako živi svoj život, pa ga živi kako hoće. Da ćeš sad uzmeš kilo kokaina da prodaš pa da zaradiš odjednom pare ovako, ili ćeš da radiš za platu, to je izbor. Ja mislim da je glupo i da si budala ako uzmeš da prodaješ kokain ili travu klincima, mislim da je mnogo lepše i pametnije istrpljenje. Jedna ćerka koja ima danas 17 godina, ja je učim strpljenju. Više zezam, znači ti sa 17 godina nema šanse, budeš strpljiv. Pa ja nisam bio strpljiv u tim godinama. Znači ja sam hteo sve, ja sam hteo sa 19 godina da imam i dobar auto i dobar motor i sve živo i sve je išlo ka tome, kao i sva deca u tim godinama. Samo se sve srušilo i kad sve se srušilo, gutaš knedlu i teraš, ideš sam da radiš. Ja sam igrao fudbal i posle toga za neke lokalne beogradske klubove, daš dobiješ neke pare. Sad opet govorim nivo para. Ja nisam bio Dejan Stanković, Messi ili ne znam koji fudbaler, ali dobiješ sadašnjih recimo 200 evra bonova, pretvoriš te bonove za hranu, pretvoriš u dinara i imaš 200 evra, dve glave, što bi rekli Žinci, i možda ideš u grad. Znaš, može da se zezaš. Znači, može da se zarade pare. Znači, sve može, to hoćeš. Sve može, naravno, sve može. I mene je onda, inače, kroz život, znaš, upoznaješ razne ljude, upoznaješ gomilu sveta raznoraznog, da me nervira, nego odvratno mi je ono, kad, znaš, to stalno pričam kao primjer, puko nokat, jadna, ja šta ću? Ne znam, pukla mi gumom na auto, joj, šta ću ja, jadan? Umri ako ne može da se snađeš. Znači, ne vidim razlog da se ne boriš. I nije ništa strašno što ti puko nokat, slomila nogu ili, nemam pojma, ne znam, umrla baba, baba živjela 80 godina, znaš, kao držala me jadna, šta ću, ja sad padnem u depresiju. Ne padaš u depresiju. Nego ideš dalje. Ideš dalje, dok ti jednog dana ne umreš i onda te boli uvo. Znači, boriš se. E, a šta najgore što si možda video u tom kriminalnom miljeu, ako tako mogu da kažem, s obzirom da si se, kao što si rekao, družio upravo sa tim ljudima? Nisam vidio da je nekog ubio, ali sam vidio da ih ubio i od batina. Znači, znaš, te, ako u tom smislu misliš, a nisam se ja baš s njima družio, nisam ja išao s njima u grupice, pa da... Nego svih poznavao, misliš, iz kraja. Pa poznavao i tu sedimo i oni uvijek su mislili za mene da nisam baš u vinklu, što bi rekli. I zato to nisu dirali? Pa nisu me dirali. Imao sam tako scene, znaš, ja ga jurim da hoću ga prebijem. Mama mi jedva skupila pare i kupi kaputić, ono, deca kad nose. Imao sam tako neke scene, ali imao sam scene gde sam gledao te tuče, nisam ja učestvovao, ali gde su ljudi, ne znam da su ostali živi. Znači, to su scene tako, to su sirovi ljudi, surovi i jednostavno tako živi. Ja nisam čovek koji je ni sirov, ni surov u tom smislu, da bi sad ja išao nekog da se nad nekim iživljavam. Živim svoj život. Dođem kući, sredim šta imam da sedim u kući, šta da idem na posao ili tražim posao. Znaš, ja sam nalazio poslove. Tada kad sam našao prvo zaposlenje, kad sam postao staratelj, ja sam došao onako slavodobitno, znaš, donao onaj papir, ono, za platu. Ono, mesečno, ja kažem, sad ne znam, to je recimo sadašnjih 35.000, ja dođem i kažem, ha, evo je plata. Da im pokažem da mogu da budem staratelj, da imam stalno zaposlenje, sve.
I kreće se ono čate, one da gledaju, opa, to ne može. Ti ne možeš da budeš staratelj ako nemaš određen... Određena primanja na mesečnom nivou. Da. Na mesečnom i godišnjem nivou, nemam pojma. A možeš da budeš siromašni tata ili siromašna mama, da nemaš nikakve prihode, tu možeš da budeš tata i mama, a da budeš staratelj rođenom bratu, to ne možeš jer nemaš, bože moj, nemam 37.000 recimo sadašnjih, nego imam 35. Takva mi je firma, šta ja da radim? Nisam mogao da se zaposlim kod direktor da budem, znaš, odmah neka faca, nego počneš od nečeg, počneš od portira pa nadalje. Ja sad misliš da si dobro sebe vaspitao? Mislim da, samo očigledno sa ljudima, nisam baš onako u kalup, nisam u stereotip. Znači, imam 53 godine i nosim čiroki, nego sad se nisam sredio baš oko ovih praznika. Nisam sredio frizuru, ali ja tako živim. Znaš, bio sam i glavni urednik nekoliko listova, isto sam imao tu frizuru. Ja ne znam ni jednog glavnog urednika. Ne znam ni ja, pravo. Dnevnih novina, od Kurira do ne znam kojih novina. Da li generalno iko iz medija ima... Možda imaju ovi što pevaju, znaš, ja ne pevam. Dobro, mislim na ljudi koje radi. Pa nema, ne znam, nema. Volela bih sada da pričam o jednoj temi koja mislim da je jako bitna. I mislim da treba danas da se priča o tome, jer mislim da se više ljudi danas u modernom vremenu prolaze kroz takva stanja. I ti ćeš mi reći na kraju krajeva da li bi volao da pričamo o tome. Pored te silne hrabrosti i pozitivnosti, koju si evo malo pre pomenuo. Ja znam da si ti prolazio kroz jako teške trenutke i da si u jednom trenutku bio u ozbiljnoj depresiji i da si se lečio od iste. Da li želiš da pričamo zapravo? No, ne, naravno, pa pričaš o svim bolestima. Jedan od problema celog ovog društva što je društvo zatucano, onda se ne priča ni o čemu, ćuti, nemoj pričati o tome. Ja zato želim da pričam ovdje o tome. Pričaš. Dakle, sad donekle si ukapirala koliko ja sam borac. Otvoren, i jasno mi, pričaš vrlo... Kolerik i sve, i sve. I bio sam 2 mjeseca, sam se lečio depresije. Kad ljudi kažu ja sam u depresiji, a češće to govore žene, da sam ovako, daj bre... Nije to ta depresija, odnosno to su foliraže. Čekaj, moramo iz početka. Kako zapravo izgleda čovek koji je u depresiji? Pa ja ne znam kako sam izgledao. Samo znam da je moja rođaka jedna koja me je zatekla, jer tu su se, oko mene su se neki ljudi zatekli, pa su onda došli još neki ljudi, pa hitna pomoć. Ona je mislila da sam ja umro, posle smo se šalili. Nije došlo sigurno odjednom? Pa nije došlo odjednom, ali ne znam. Došlo je odjednom. Evo, došlo je odjednom. Video sam u sudoperi prljavštinu neku. Dobro. I ne sjećam se više ničega. Znači, došao sam s posla, radio sam sve i vidio sam sudoperu i poludeo. Ali se ne sjećam ničega. I onda je došla hitna pomoć i onda su mi vidjeli, ja sam postao biljka. To je bio, kad kažem sudopera, to više je, kako se kaže... Okidač. To je okidač, da, onako, ali zaista se desila sudopera. Znači, banalna stvar je bila. Kao sad, ne znam, da sad sleti u studiju ovde muva i ja se udarim i iznerviram se i ne sjećam se ničega. Znači, ja ovako slikovito opisujem kako je došlo do moje depresije, odnosno depresija nije došla samo od sebe. Ona je i kada sam bio, kažem, ta 2 mjeseca na lečenju, ni jedna jedina osoba koju sam ja tamo upoznao nije inače bila onako flegmatična, cool, kroz život. Nego su svi bili neki brzi, svi neki ludaci, sve neki onako super i samo... Nema tone. Padnu u depresiju. Či hoćeš da kažeš da je zapravo kidaš bio sve ovo što si prolazio godinama, se nakupljalo, stavljalo se ispod tepiha? To kažu doktori, kad sam bio tamo, oni to kažu, ja sad to tumačim, odnosno prevodimo na ovaj, da kažem, ulicu, na naš jezik, ovaj normalan, ali to je sve tako bilo tamo. On je imao te, efo, imao je ovaj problem, efo, ja mislim da nisam imao nikakav problem. To što ti umrim tata i mama, pa dobro umrli, znaš, to ti je kao da ti daju 3 gola. Pa dobro, dali 3 gola, ajde teramo da damo mi 3-3, 4-3 da pobedimo. Znaš, ja tako živim, tako sam se rodio. Da li su me vaspitali tako ili nisu, jednostavno mi je takav karakter. Znači, izgubiš 10-0, volim da pričam kroz futbol, gubiš 10-0, pa dobro. Ajmo da stignemo 10-10 i da pobjedimo. Pa izgubili smo 9 ili 10-1. Pa dobro, izgubili smo. Ajmo sad idemo sljedeći način, sljedeća stvar u životu. Da li je, ne znam šta, znaš ono. E, nisam otišao ove godine na Bahame. Pa dobro, bio sam u Grčkoj. A sljedeće godine ćemo da gledamo, ajdemo u Tursku. Pa dobro, i znaš, gledaš nešto unapred. Dakle, vraćamo se na ovu depresiju. Sve sam preskakao jedan za drugim, da kažem, te probleme rešavao. Pa sve sam rešio. Ali vjerojatno u glavi? Pa ne znam ja u glavi, znaš, nemaš ti baš znaš sve u glavi kako ti je ono, samo klik i nema. Znači, pukao sam. Znaš kad kažu ono, klinci ono, pukao je, ja sam kolicna. Izgoreo je. Izgoreo, kolicna. Posle smo se zezali, znaš, posle je sve zezanje, posle bude, kažem ti, ova moja rođaka kad me videla, kaže, ja sam mislila da ti si umro. Nisam umro, hodam, odnosno mi me drže i vode me, ali njoj je to delovalo kao da sam leš.
Ja se ne sjećam te scene. Izvini, jedna priča iz bolnice, kada te videla jedna žena. E, to je zanimljivo, to je onako anegdota. Dakle, ja se pre 20 kusur godina pojavim u novinama jer napisao sam roman, pa su mislili da će da budem novi Dragoslav Mihajlović. Između ostalog i on je to mislio, pa neki književni kritičari sve. I ja se pojavim na televiziji u jednoj kultnoj emisiji, pojavim se, pričam svoju životnu priču, koju se malo tad bolje sam sećao, to je bilo pre 21-22 godine. I ja kroz svoju priču pričam voditelju sve. Gledaju me ljudi, gleda me milionski auditorijum, što bi rekli. I 10 dana posle toga ja završavam u bolnici. Kako ulazim u bolnicu, pritom nemam pojma za sebe, ne znam ništa, prilazi mi neka devojka iz one gomile i kaže, šta ćeš ti ovde? Ja nemam pojma ko je ovo, ne znam ništa, pritom sam ja izgubljen. Ona je gledala mene u toj emisiji, gledala me sa majkom, pritom su neka visoka, velika, bogata, etablirana beogradska porodica. Ona je onako razmržena derište koje je završilo na lečenju depresije jer je bila razmržena. A ja u toj emisiji govorim o svom životu, govorim o borbi, govorim o svemu da je to sve normalno, da je to sve okej, da treba da se borimo i da ne treba da budemo jadni, da ne treba da budemo budale i da nismo glupavi. I njena majka, gospođa Beograđanka, kaže, vidiš ti, dečka, kako si iz svega izvukao, svih životnih haosa, a gledaj tebe, sram te bilo, kakva si ovo ono. Posle 10 dana ja završavam u bolnici. S njom, sa tom devojkom. I ona krene se smeje, koliko može se smeje, onako pod depresijom. Upoznala me sa svojom mamom i rekla je, sve je okupila one bolesnike, uglavnom više je bilo žena, i kaže, mene je mama pričala sa vam ovih dana, dok su oni tamo bili u bolnici, kaže, mama pričala za primer ovog dečka, za primer kako se boriš u životu, a gledaj ga on sad, haha, završio u bolnici i on. Znači, završio sam i ja, ne može da se boriš, znači, ne može da se boriš baš do kraja, zauvek, ne možeš, moraš nekada da se odmoriš, moraš nekada da završiš u bolnici. Dobro, moraš baš nekada završiš u bolnici, ali verujem da se... Ali kad se mnogo bori, kad ti je mnogo teško, znaš onda, pa naravno, ja mislim da ne treba niko završiti u bolnici, svi možemo da nađemo balans. Neki balans, tako je. I kako izgleda proces lečenja od depresije? Ponovno pojma, piješ neke lekove, pričaš, pa te onda oni psihijatri, psiholozi ti objašnjavaju kako treba se ponašaš, pa ti onda se iznerviraš na sitnicu. Gde bi se to dešavalo da potpuno si onda bio... Da. Iz krajnosti u krajnost. Da, skroz. Ja sam kao da sam bio sad, posle tog lečenja, kao da sam bio u nekom manastiru, pa sam se smirio. A pre toga sam bio ono, mislim, hodao sam po Brankovom mostu s one strane, onako, zezo se. Ne da mi je neko snima, nego ni TikTok današnji, ni ništa, nego i zezanja. Op, pođeš sa društvom i pređeš s one strane Brankovog mosta i pešačiš u Savu. Zezaš se, jer neće ništa ti bude. Sad to ne bi radio, naravno. Nešto imam dete, dajem loš primjer, nego što mislim da je glupo. Tad nisam znao da je glupo. Znaš, kada imaš 18-19 godina, onda misliš da si faca. I nakon svega toga što ti se desilo, evo, kada završimo i tu priču o depresiji, je li ti se promenio pogled na život uopšte? Nije, ja sam isto sam nastavio da živim, da se borim i da se zezam. Mislim da se zezam kroz sve, znači, nije mi se promenio život. Nije to, to je jedna, ja to doživljam kao, nemam pojma, da sam imao upalu pluća, pa imao sam inače 17-18 puta upalu pluća u životu. Doživljam kao svaku drugu bolest, pa je prevaziđeš. Je li istina da nisi pio vodu? Od 80, koja? Ja ne pijem vodu, to svi ljudi s kojima se ja družim, koji me znaju od 82. godine, ja ne pijem vodu. 82. je se moj ćale lečio ne znam koji put od alkoholizma i onda je pio kiselu vodu, onda sam ja počeo pijem kiselu vodu. Posle toga sam prešao na ove gazirane sokove crne i dan danas pijem, ja živim na gaziranom piću. Misliš da je to pohvalno? Pa nije pohvalno. Ja sam na početku sam i rekao, ja ovdje nisam došao da... Dobro, ja ti kažem, a kako... Ne, deco, ne radite ovo kod kuće, ono, kako ide ona fora, znaš. Ne, ali evo, znam da se hraniš isto nezdravo. Hranim se apsolutno nezdravo, ja ne jedem kuvano, jedem ovo smeće što se jede, fast food. I živ sam. I to ti prija? Pa meni prija, znaš, okej mi, kad jednog dana budem želeo da jedem pasulji i ne znam čorbasto, ješću. Mislim, jedem, nije da ne jedem, ali jedem jako retko, znaš. Ja mogu, recimo, mogu da izdržim 20 dana, 3 nedelje na poslu da jedem ove, kako se ove, kifle i kokolu. I živ sam, znaš, nije mi ništa, ono, baš mi nije ništa. Nemam probleme sa zdravljem. Ti si možda jedan najspecifičnijih gosta koji su bili ovdje sedam preko puta. Ne znam kakvi su, mislim, znam koji su bili, nego... Ne, evo sad te slušam i nikad nisam čuo da neko kaže da ne pije vodu zato što ne voli, da živi na Coca-Coli, na kifli. Ali nije mi ništa, znaš, ono, evo, znaš, onako sam. Moja žena, bivša, draga bivša žena, jednom se toliko iznervirala kad sam ja njoj donao, pošto ja ne razumijem u tu medicinu, donao je one papire sa
ono, krv, vađenje i sve. Dobro. I kako se iznervirala, ona je inače žena koja vodi računa potpuno, znači ona je onaj... Sluša suprotno sa tebe. Da, da, i onaj po PS-u, kad se ustaje, kad se doručkuje, kad se večera, sve, koliko grama, sve, sve, da se vodi zdrav život i moja čerka vodi zdrav život. Ja vodim nezdrav život po njenim merilima i ona se iznervira što je meni krvna slika na onim parametrima sve nula. Naravno, izogovara me kod koleginica svojih, jedna njega kolegica me sretni i kaže, jo, kako se ovo iznervirala, kako ti živiš, nije ti ništa. A kaže, mi stalno vodimo račun o holesterolima, o ne znam čemu. Izvine, misliš da si rođen pod nekom srećnom zvezdom? Pa mislim da da. Da. To ovaj, kaže pisac Archibald Joseph Cronin, jedan sjajan pisac, ako nas malo zapostavljen, ima jednu knjigu o svom detinjstvu, gde glavnom junaku kaže neki lik u romanu, gore mora da postoji neko Lorenze ko štiti mlade budale, naročito ako su to mlade budale sa izuzetnom dozom talenta. Znači, mora da neko ove talentovane budale štiti. E li veruješ u sudbinu? Da sve što nam se dešava je negde predodređeno? O ne, mislim da je predodređeno. Verujem u te neke spletove okolnosti, verujem. Verujem, imao sam ih milion. Ne milion u hiperboličnom smislu, naravno. Imao sam jedno 15-16 tih nekih stvari. Sad trebala bi emisija do sutru ujutru, tako da... Dobro, tako nemamo vremena pošto liku. Da, da, da. Ali je, da, verujem u te spletove okolnosti. Da li su oni spletove okolnosti ili nisu, ne znam, ali verujem da se nešto tako desi. Ja i dalje verujem da ću da izađem negdje za ćoška i da ću da nađem čup zlata. Kad kažem čup zlata, ne da ukradem nekom, nego da mi se tako... Da se desi nešto i da ne znam da dobiješ na lotovu ili tako nešto. Uvek mislim da će nešto lepo da se desi. Uvek, uvek, uvek. I mislim da je to... E sad, kad smo kod tih lepih stvari, znaš da mnogi kažu da život čine male stvari. E sad, šta su zapravo male stvari? To uglavnom znaju najbolje da objasne ljudi koji su prošli neke teške životne stvari, a rekla bi da si to ti. Koje su te male stvari koje, recimo, danas tvoj život negde krase? Ja uvek, kad me neko pita, to znaju ljudi, pa su počeli da se zezaju, da me citiraju kroz zezanje. Kad me neko pita kako si, ja kažem, nikad nisam bio bolje u životu. I to je moja uzrečica. Znaš, jednog dana kad budem umro, vjerojatno će da piše tamo negdje, ili, malo sam rekao da ništa ne treba piše, ali će vjerojatno da kaže, to je ono što je govorio, nikad nisam bio bolje u životu. Ja nikada nisam bio bolje u životu. Da li na današnji datum, da li na za 7 dana ili pre 17 godina, taj dan, taj trenutak dok živim. Ja sad, dok ovo pričam, nikad nisam bio bolje u životu. Lepo mi, toplo mi, prija mi, lepo razgovaramo, nije mi ništa neprijatno. Šta ćeš više? Šta ćeš više? I svaki dan tako živiš. Ja učim svoju ćerku da je sreća, to sam ja od nekog naučio, neki filozofi imaju taj pravac, tako objašnjavaju, sreća je jednako zadovoljstvo. Znači, sreća je jednako zadovoljstvo i ništa više. Zašto su ljudi nesretni? Ne u ovom društvu, nego na ovoj planeti. Zato što su nezadovoljni. Tačka. Znači, srećan sam jer sam zadovoljan. Imam dobar auto. Nemam, ne znam kako se zove oni, Ferrari. I ne treba mi. Zadovoljan sam. Zadovoljan sam malim autom, pristojnom platom, odličnim detetom. Pritom, moje dete ne svira violinu, ne igra tenis. Ništa ne tražim od mog deteta, želim samo da bude dete. Dakle, imam sve što mi treba da budem zadovoljan. Kad si zadovoljan, onda si srećan i nema nikakve druge filozofije. Ljudi su nesretni, ne ovde, nego na planeti, jer su nezadovoljni. Ovaj ima, vozi Fiat Punto i onda ludi što nema... Ne znam, Mercedes. Bolji auto. I bolji auto. I onda stalno si u nekoj nesreći, stalno si nešto nesretan. Imam platu 45.000, ja nemam 48.000. Imam ovakve čizme, ja nemam. I stalno neko, čekaj, zašto nisi zadovoljan? Pristojna plata, pristojna žena, pristojan komšiluk, pristojna rodbina. Sve ti je tu. Šta hoćeš više? Kad hoćeš više, znači da si nezadovoljan. Kad si nezadovoljan, znači da si nesrećan. Ja se razumemo, da. Ne znam šta da kažem sada, zato što bi te sad svašta nešto pitala na kontu ove tvoje filozofije, ali... Nije moje, ja sam isto naučio. Ok, ali evo, primenjuješ je danas na svoj život, ali se kosi sa ovim što si onda proživeo pre. Tako da sad bi te pitala kao kako neko može da bude zadovoljan sa 45.000 dinara platom, a onda ti mene možda demantuješ da kažeš da nekada nisi imao uopšte platu, pa da si se snalazio. Između ostalog. A i drugo, može da bude, sad pričam onako, ajde kažem, slikovito. Može da bude da imaš, pričamo o čovjeku koji živi sam, imaš tu pristojne pare, ne možeš da odeš na Bahame, ne možeš da odeš ni u Grčku, ali možeš da odeš na Borsko jezero, lupam, negde, znaš, da se odmoriš, nemoj da sad... A čekaj, sad hoćeš da kažeš da su nezadovoljni ljudi ako hoće da im bude... Pa ljudi su nezadovoljni, znaš šta je sreća? Jako će im bude bolje? Šta je, uglavnom, šta je definicija sreće za ljude, kao, e, kad bi ja, kad bi imao milion evra? Dobro. E, a i više, a ja bi da imao 47.000 miliona milijardi evra. Znači, uvek, znaš, neko više, ali šta će ti? A šta, zamisli, recimo, imaš 150 evra i izvedeš devojku večeras na večeru. Ženu, dečka, razumeš šta ću ti kažem, druga.
Znači, i to, i srećan si i kad imaš 150 evra. Ali kad, znaš, patnja ona... Dobro, ne, mi nismo pričali o milionima. Da, da, ali... Ja sam se baš fokusirala na 45.000 dinara. Mislim, ajde sa 65.000 dinara ćeš da živiš pristojno, da možeš čak i da uštediš. Sada, ovo nije nikav, kako se kaže, recept da će ljudi da štede pare da žive. Nego pričamo o zadovoljstvima. Znači, ti imaš i 300.000 mesečno, možeš da budeš nezadovoljan jer nemaš Breitling sat od ne znam, 50.000 evra. Pa si nezadovoljan. I ljudi stalno su nezadovoljni. Ljudi su stalno nezadovoljni i žele teže da imaju nešto veće, ali, brate, nisi sposoban, pa ne možeš da budeš Messi. Znaš, ja igram fudbal sa drugarima u sali, ne igram svetsko prvenstvo u Kataru. Nekako, ne, dovezao si se nekako na novac, uglavnom, pa, da čini neko zadovoljstvo. Pa ljudima to čini zadovoljstvo, novac je sigurnost. E, imam jednu stvar. Dakle, ja od 18. godine, ali zarađujem od 16. Uh-huh. Radio sam dok je bila bolesna. Ja nikad, recimo, nisam izao, što nije sujeverje. To nije sujeverje. To je nešto moje, sad ću da objasniš šta. Dakle, nikad nisam izašao iz kuće bez da nemam neki dinar u džepu. Dobro. Ne dinar, ne 5 dinara, sadašnji 10, nego da imam 200-300 dinara da mogu da, ne znam, da kupim da jedem. Dobro. Znači, nikad nisam izašao iz kuće da li idem na fudbal ili idem na pecanje, šalim se, na pecanje ne idem, ali znaš, tako izađeš negde bez veze. Negod, ispred zgrade. Dobro. Znači, nikad nisam izašao da nemam, jer otkud znam, može se srušiti zgrada, uvek moraš da imaš plan B, da mogu da u drugoj nekoj radnji kupim da jedem. Znači, uvek sam imao plan B. I kad sam bio mali i danas. Sad nisam ponao pare, ali svejedno. Mislim, uzradi se. Dobro, kao gore radiš na spratu, tako da sve je okej. Okay. A sad, eto, kad sam pomijela da gore radiš na spratu kod nas ovaj, na kuriru, kao dežurni urednik. Mm-hmm. Ajmo malo pričamo o medijima, zapravo na kratko, da se osvrnemo i na to. Šta te uopšte privuklo posle celog tog života? Ti odlučuješ da budeš u medijima i neko si ko ne voli da se slika i ne voli da priča o sebi u medijima, ali si neko ko prosto radi u medijima. To su nekako, čini mi se, dve paralele i voljela bi da mi objasniš kako ti gledaš danas. To je isto neki pisac, ne znam samo koji definisao, kaže, tipična protivrečnost široke slovenske duše. Sad se malo šalim, ali ja sam kontradiktoran inače u životu i sve. Ja nisam hteo da radim u medijima. Mene su naterali kao one misice. Kako to misliš? Pa naterali kao one misice kad nateraju prijateljice na nagovor prijateljice i da se prijavi za mis. Tako su mene... A šta si ti hteo zapravo da budeš? Ništa. Kako ništa? Pa ništa. Radim bilo šta. Sad ove nedelje pomenuo sam poker aparate. Radio sam onim trange frange 90. godina kad nemaš... Znaš, da mi neko rekao, ajde dođi da, ne znam, da čistiš ulicu, da bi čistio ulicu. Samo da imam pare. Ne razmišljam o tome da mi treba bilo šta. Nisi imao neku ambiciju? Pa ne, nikako. Ja sam čovjek koji, ja sam Beograđanin i nemam ambicije. To sam jednom rekao jednoj koleginici, pa je ukapirala. Beograđanin bez ambicija. Dakle, počeo sam da radim u novinama, imam 30 godina kako ja radim u medijima. Veoma je zanimljiva priča iz medija kada smo mi klinci i kada dolaze novinari da nas snimaju, poče televizija dođe, ja neću, ja se ne stidim ni televizije ni kamere, ni se plašim, nego jednostavno neću, ljudi, živim svoj život, bolim ovo, idem, igram fudbal, bratu dam viršle i ja odoh na fudbal, posle idem na posao, on dođe škole, sve sam organizovao život, meni je okej. Okay. Ipak se pojavimo jer stric traži da se mi pojavimo u novinama, da bi Jugoslavija znala kako mi tužno živimo i dođe novinarka da pravi priču. Pravi priču, onda uzima dnevnik mog brata koji ima 10 godina i on je pisao tamo sve one, znaš kad imaš 10 godina pa pišeš tužni dnevnik o mami i ova čita i počne da plače žena. Ja kaže, oj, dobro, sad pusti taj dnevnik, nego daj da je ispričam što imam, hoću da idem da završimo to, neko ona kuca, neko objavi u štampi, idem ja na futbol, nemam vremena za zezanje, neću oplačem. I žena to napiše, to je izlazio feljton u nekim tim novinama za žene, mame i slično. I prošlo je od toga 4 ili 5 godina, scena, ja u redakciji sedim, ja sam već urednik, etablirani urednik, rubrike neke u novinama, sedim, čitam reportažu, tekst novinarke koja je napisala reportažu, čitam, ne valja ovo, ne valja ova rečenica, ne valja ova, a pored mene sedi žena koja je pisala o meni pre... Koja je čitala upravo taj dnevnik, plakala. Da, i koja je pisala tekst o meni. I ja kažem, viš ti kakav je sudbina. Sećaš? I ona kaže, da, kako se ne bi setila. Ja postajem, ja onaj mali klinac, malo stariji brat, jer naslov je bio neki mali i malo veći brat, tako neki naslov je bio. Mislim da bi čak bio i taj, jer sam dovoljno sujetan da zapamtim prvi naslov o sebi. I kaže ona, kako se ne bi setila? Ja kažem, vidiš, onaj malo veći brat, sad je tebi urednik. Bane, evo ja sam došla ovde sa 4. sprata. U redakciju. Čak sa četvrtog. Čak sa četvrtog na treći. Da vidim kako provodiš ti vreme, tačnije svoje vreme ovde na poslu. Dakle, kako si? Za sad sam dobro radno. Dođem otprilike oko 9:30 i čitam sve novine i konkurentski i kurir i onda krenem u
u realizaciju. Od 10 sati su kolegijumi, pa 10, pa 11, pa pola dva, pa to tako teče. Ceo dan dok ne zatvorimo novine, do jedno 6-7 sati. Novinarstvo je jedan od poslova koje možeš da radiš i kad odeš u penziju. Mada ja mislim da idem u penziju da ne radim ništa, ali da pišem knjige samo, eto, to je jedino. E sad, pazi, sobrano si ti urednik. Ja znam da su urednici onako ponekad umeju da budu na lošem glasu, urednik koji diktira i tako dalje. Kakav si ti zapravo urednik? Sa ne znam da li je to pitanje za tebe ili za kolegu? A pre za njih, ali ne znam, ja ne znam kakav sam urednik, ali dugo sam godina na uredničkoj poziciji, tako da verovatno sam nekakav koji treba tu da bude. E si strog? Pa jesam, jesam. Baš mislim da jesam. Pa uvek sam strog, evo mogu kolegi da potvrde sad njih da uzmu, da napravimo anketu. Ja tražim mnogo. Znači, tražim mnogo da se radi. I da se, osim što si, ja sam od onih tipova što ne pohvaljuju ljudi. Meni je sasvim normalno, prirodno i ono uobičajeno da kad radiš da daješ sve od sebe. Kao ono futboleri kad daju 110% od sebe. Daš 110-115% od sebe svaki dan. Svaki dan. I onda očekujem da svako od kolega tako se ponaša. I onda ne vidim razlog, niti ja tražim da mene hvalim, niti ja tražim da njih hvalim. Jednostavno, to ti je posao. Ali onda zapravo samo osjeti kritiku, ako sam dobro shvatila. Pa da, to je možda. Ali misliš da je to fair? Pa mislim da nije fair, ali takav mi je karakter sad. Teško da mogu se menjam sa 50 kusur godine. Ima jedna knjiga i mislim da je bila tvoja prva knjiga, ispravi me ako grešim, i pisao si u prvom licu jednine, tačnije kao dete koji ima 9 godina i koje priča kroz celu knjigu kako želi da se ubije. Evo ovako, to je... Zašto baš ta tema? Pa, evo ovako, moja ćerka je pročitala sva tri moja romana, izbirku pesama možda jeste, možda i nije. Ja svoje knjige nemam, čak sam kupovao, nakupujem, prodajem. Jer ja dam tebi, dam Peri, Miki, Žiki. I ostaneš bez svoje knjige. Vratit ćeš mi, niko mi ne vrati. I onda ja moram kao slepac da jurim na oglase da nađem svoju knjigu. Tako sam i našao jednu od svojih knjiga. Mislim da ovu poslednju koju pominješ, to se zove Dete na stepenicama. I to je bez reklame, bez ne znam čega, prodato u Laguni. Ja mislim oko 4.500 ili 3.500, nisam siguran, bez reklame. Sa dva izdanja. I to je odlično prošlo. To je knjiga. Pominjem svoju čerku, pročitala je sve to, ona me je pitala, tata, kad ćeš ti da napišeš neku veselu knjigu? Ja sam inače ovako veseo kad pričam. Ima onaj stih, ne znam čije, život mi je preseo, ali ja sam veseo. Ja tako funkcionišem. A knjige kad pišem, moje knjige su sve mračne. Sve su totalno mračne. Ova poslednja, to je Dete na stepenicama. I to je ispovest deteta koje ima 9 godine i koje zna da će brzo da umre. To dete je spletom okolnosti nađeno negde. Sve jeste fikcija, ali dosta toga je... Ovo što si ti je proživao, misliš? Pa ne što sam ja proživao, nego i nađena deca knjiga. Moja knjiga je inače izašla na dan, otprilike na dan kad se pojavio onaj film Ničije dete. To je istinita priča. Otprilike isto vreme izašao moj roman i taj film se pojavio, a istiniti događaj. Bilo je u SFRJ su nalazili decu koje kude. Pa sam ja na osnovu, to mi je bila potka, na osnovu toga napisao roman o detetu koji ima 9 godina, koje je bolesno, koje je nađeno, jer je pobeglo od nekog, odnosno majka ga je ostavila i ona zna da će da umre i onda njegov život, ona je opisala svoj život u romanu. Kritičari su rekli da je roman odličan. Dosta mojih prijatelja koji je počelo čita, naročito prijateljica žena sa mekšim srcem, nisu mogli da pročitaju, nego su mi slali poruke da ne mogu da pročitaju. Ne mogu da pročitaju ispovest deteta. To je bukvalno rečnik je deteta, razmišljenje deteta i dete od 9 godina. Uzmeš, sad čitaš knjigu kako malo dete gutak nedle plače i priča kako čiko će da me boli kad umrem. Ja hoću da umrem, volim ja da umrem, ali samo da me ne boli. Neće ništa da me boli, neće da mu bude hladno, pošto njemu ceo život hladno. Verojatno ja imam negde u podsvesti da mi je kad sam bio mali hladno, pa... Znači, ja malo kad sam pričao o zadovoljstvima, o sreći, znači, ja često volim da kažem, nikad mi nije bilo bolje u životu, između ostalog i toplo mi je, znači, lepo mi je. Nisam ono da se stiskam. Nisi pričao o društvu, kako se osjećaš i tako dalje, život si onda jedan život kad si sam, verovatno... Znači, ideš kao klovno ovako. Tako je, jel, verovatno, otu posle i depresija koja je usledila, jel, si nekad imao neke crne misli? Što bi rekao jedan kolega s kojim radim, da nisam imao crne misli, već bi se da sad ubio. Naravno da sam imao, ja mislim da svaki čovjek ima crne misli. Moja čerka je sad u pubertetu, je već neko izvesno vreme i onda pričamo o crnim mislima, pričamo o svemu. Ja sam je objasnio da svi pomišljaju u tom periodu da se ubiju. I treba svi da se ubiju. Ja tako pričam s ljudima inače.
Dakle, probat ću da setim još jednog primjera, jednog čoveka. Dakle, ja kažem, svi treba se ubiju, svi se pobite. Ali, prvo, mora da dobiješ jedno 50 lepih zemalja, mora da pročitaš još jedno 500 lepih knjiga, mora da pogledaš još jedno 150 lepih filmova. Kad sve to lepo prođeš, e, onda se ubi. A ne se ubiješ 17 godina, šta si uradio? Ništa, ispod si budala. Znači, ja tako učim ovu decu u pubertetu. A ko je tebe učio? Pa ja sam... Niko, sam sedem. Ono, sam. Da, vraćamo srnu sreću. Gore, mora da postoji neka budala da, koju štite. Taj fazan je to. Evo za sam kraj pričamo kratko o emocijama. Kako je sve ovo što si ti prošao uticalo na tebe emotivno? I na kraju krajeva, kakav si ti odnos imao sa ženama? Znaš, kao nekako emocijama povezujemo sa ženama i sa tom ljubavlju. Evo, kako je to uticalo zapravo na taj, rekao sam, simo više brakova? O emocijama nešto baš i ne umem da pričam. Znaš, to ili pokažeš, pa ne znam, ne znam o tome da pričam, mogu da pokažem. To se vidi kad sam u nekoj vezi ili nisam, a ono što je zanimljivo, ja sam sa svim svojim bivšim vezama, što devojkama s kratkim vezama, što sa ženama s kojima sam živao, kako se kaže, vanbračno, sa svima sam dan danas prijatelj. Kako to? Tako, lepo, sve može. Znači, sve može. Kod mene sve može. Znači, da sam prijatelj, da nisam... Znaš, ono, veza pa se raskine, pa više... Znači, ima neka sueta, znači, nema ništa. E, ali to je inače ima veze. Sueta više nego ljubav. To sam isto pričao 100 puta ljudima. Znaš, kad raskineš sa dečkom... Dobro. Pa počeš sečeš vene, pa sve... Nije to zbog dečka, to je samo zbog tebi i tvoje sueta. On mene ovakvu da ostavi. Znaš, ja sam uvek tako pričao. Pa dobro, jeste, pa to... Pa jeste. Izgovaramo na kraju dana. Mene ovakvu, on našu da ostavi. Pa to znači nije ljubav, nego tvoja sueta povređena, ostavio te. Ha, ja to tako tumačim. Ja sam sujetan koji svi, što kaže jedan kolega ovaj, da nisam sujetan, bio bih Bog. Ali ne mislim u toj sujeti, mislim da sa svima možeš lepo, sa svim ljudima možeš normalno, sa svim ljudima možeš i da se ne svađaš, sa svim bivšima možeš da ostaneš u lepim odnosima. Super je, brate, više se ne viđemo, super je što se ne viđemo, drago mi je, možemo se pozdravimo ovako na ulici, da ne mržnje, nego se iskeziš. Dobro je da nismo zajedno, kao super. A ti si imao više brakova. Znam za jedan da si se oženio u redakciji. Jesam, to je... Da si uzeo ženino prezime, što nije česta pojava. Pa nije. Ta matičarka, kad smo to sve završili, je rekla da je se desilo za 30 i nešto godina karijere, trojici samo muškaraca menjala prezime, od toga su sva trojica bila neki, u vreme SFRJ, neka prezimena su imali da nisu... Čekaj, tvoje sad prezime je zapravo prezime... Moje prezime je prezime moje žene bivše, druge, prve. Prve, znači, to je prva žena. Da, a htio sam i drugi put... Čekaj, drugi put kada si se ti ženio, ona je uzela zapravo tvoje prezime, koje je prezime tvoje prve žene ili kako? Ne, ostavila je svoje, nego sam ja hteo da promenim, da uzmem ponovo, da uzmem i drugi put prezime druge žene. Međutim, mnogo je administracije, mene to nervira. Kad sam pominjao, bio malo pre one socijalne službe i sve to, mene ta papirologija strašno nervira. Dobro, uvek hvali jedan papir kako to bi se nervira. Zbog toga nisam te inače bih se prezivao, sad bi sedao ovde kao Bane Lazić. Bane Lazić. Da, dobro večer sa nama. Ali Bane Bjelica bolje zvuči. Pa isto mi, mogu sam budem Bane Petrović. Meni je bilo svejedno, jer nijedna devojka nije htela, s kojom se ja bio u ozbiljnim vezama, nije htela da se mi venčamo. A čekaj, što si htio da promeniš? Pa i zezanje, nemam bolji izraz. Pa da, nemam bolji izraz. Nemam bolje tumačenje. Ja sam htio, ljudi misle, pa kad odem nekad negde na neku administraciju, nešto završim, kaže se, vi imali neku kriminalnu prošlost? Ja kažem, nisam. Što ste menjali prezime? Kažem, iz zezanja. Znaš, kad te onako pita neko ko čata, onaj koji udara pečat, kao što ste imali prezime, šta te boli uvo? Nego ne mogu to da kažem, vas pitam. Iz zezanja si zapravo prihvatio da ne prolaziš te procedure, taj jedan papir da ti fali. Ja sam htio da promenim prezime, još kad sam imao, ne znam, 6 godina. Znaš, deca sa 6 godina žele da budu astronauti, ja sam htio da promenim prezime. Vjerojatno to posvest ti govori nešto u životu da hoćeš nešto da promeniš, znaš, i ako si mali, nebitno. I saznam ja da se to radi kada imaš 18 godina i kad to odeš u poštinu, polupe pečat, pa te odbiju. Ali saznam i da možeš da se venčaš i automatski možeš da tražiš ženino prezime. Ja sam tako jednu od drugarica svojih pitao, jel može? Kaže, može. Ostale nisu htele. Ja sam mogu se prezivio, ne znam. Čekaj, hoćeš da kažeš da si se ti onda i zabave i venčao sa drugaricom? Pa da. Nije bila žena koju voliš ili? Bila mi je devojka, zabavljali smo se, ali jedina koja je bila dovoljno... Misliš luda? Dovoljno luda, ajde da kažem taj izraz. Ovi da ne upotrebljava neki drugi, malo uličarski. I ona kaže, hoću. Ja kažem, ah, konačno ima neko. I dođemo i u redakciji, da ne bismo išli tamo vamo, dođe matičarka, pošto mi novinari imamo vezu. Bile kolege. Bile kolege, sve i šokirane. Bilo to u novinama, izašlo, šta to radiš, kume, šokirani.
Što sam to uradio? Mislim, to rade sa ljudima. Rade razni kriminalci, ima ih, sad su po zabelama i neka su, ali menjaju prezimena da bi mogli da, ne znam šta radi, ja ne, ja sam to radio iz zezanja. I kažem, drugi put bi, i ako se budem ženio treći put, kad bi hteli svi, evo, o administraciji da mi srede, ono, u opštini, da ne moram ništa, znaš, moraš ličnu kartu, pasoš, vozačku, saobraćenu, zdravstvenu knjižicu, ne znam šta, 100 dokumenta i moram da idem od šaltera do šaltera. Kad bi to moglo ovako elektronski, ja bi opet promenio prezime. Ja se bojiš nečeg danas? Pa ne. Ja se bojim samog sebe i zelenog medveda. Zašto zelenog medveda? To je moja čerka zapamtila tako nekad, pitala me kad je bila mala i dan danas pamti. Tate, si ti bojiš nečeg? Kažem, bojim se samog sebe i zelenog medveda. I više me je pitala. Pa mislim, bojim se, znaš, bojim se. Ne znam, ću poginem sutra na motoru, će neko da me ubije nešto, ali moraš da živiš, ne mogu sad. Ako se bojim, pa, znaš, ali nemam neke strahove, ono, ne bojim se smrti, ne bojim se ne znam čega, bolesti, znaš, tih stvari se ne bojim, jer to mislim da neće da me strefi. Ne mislim smrt, nego bolest. A veliki ljubitelj si motora, kao što jesam, ti evo i sam rekao. Volim da vozim motore i onda sam obišao Evropu. Meni je trip kad ljudi vole da idu u Grčku, na Bahami, ne znam gde, ono, da letuju, da se sunčaju i da budu na plaži. Ja volim da vozim motor. Ja imam 30.000 motorom samo po Evropi, nego je bila korona ono, pre dve godine. Pa nisi mogao da putuješ. Pa stao sam, ne, ali skupiš pare, skupiš hrabrost, staviš kacigu i kreneš. I ovo za sam kraj. Znam da ne voliš da deliš savete. Šta bi rekao našoj publici, evo? Pa ne mogu da kažem, opsovaću, šalim se. Ne, slobodno, stavit ćemo, pipovaćemo. Ne volim da delim savete, jer mislim da su saveti sanje. Ne znam, bolji izraz, sad stavite ono pip. Ja sad tebi da dam savet, recimo, kako da se obučeš. Najbanalnije stvari, savjet je glupost. Savjeti su glup. Kako će bre meni neko da savjet da mi da ovaj neko savjet ko nije prošao ovo što sam ja prošao? Ili da ja prihvatim savjet mog nekog pametnog rođaka koji je onako intelektualac, divan čovjek i sad, znaš, Branislave, ti treba ovako u životu. Pa ja ne umem tako, ja da umem tako, ja bi bio ti, ne bi bio ja. Znači, ne mislim da, ne znam, nisam za davanje savjeta uopšte. Niti da primam savjete, niti da ih kome dajem. Ja ćerku svoju ne savjetujem. Radim, pa ona vidi primjer kako se ja ponašam. Da li treba budeš budala ili treba budeš pametan? Znači, zapravo, publika treba da čuje tvoju realnu priču i da sama proceni... I da proceni. Da li će ide levom stranom, ili će ide desnom. Da li će da budeš normalan ili ćeš da budeš budala? Ne znam bolje. Dobro, neka bude na tome objektivno novinarstvo, da publika večeras da proceni sama. Ne, proceni. Nek radi ko šta hoće. Samo nemojte da mrzite drugi i da jedni druge napadate, da se tučete, sve ostalo može. Eto više, to je savjet. To je dobra stvar. Gledaj svoje posla, nemoj sad komšija ima ovaj auto, sad ću jednom izbušim gume. Mislim, sve onako slikovito govori. Znaš šta se mislim, e? Znam. Hvala ti, došli smo do samog kraja. Dobro je. Viš da ništa nije bolelo. Da. Bilo je u redu. Ja sam, ne mogu da kažem da sam uživala, ipak je ovo teška realna priča bila, ali hvala ali ti na ovim... Ali bila i doze zezanja. Ne, hvala ti na način na koji si ispričao ovo i mislim da dosta može se naučiti tebe. Tako da hvala ti zaista na iskrenosti i želim ti puno uspeha u daljem životu i naravno u ovoj nove godini. Također sve najbolje. Vidimo se koji put. Vidimo se zapravo u zgradi. Da, vidimo se u zgradi kad ne radimo, da. Da. Baš. Hvala vama što ste gledali još jednu realnu priču. Mi se vidimo i sledeće subote. Naravno, ostanite uz Kurir televiziju. Do gledanja i laku noć.